Danas je jako veliki i značajan dan za skate scenu u Srbiji. Otvara se novi skate park u Užicu. Ovo je valjda treći betonski skate park u zemlji. Do sada betonski skate parkovi u zemlji nisu bili baš najbolji, glavno zbog kvaliteta izrade i samih uglova sprava. Danas ćemo proveriti da li je ovaj skate park u Užicu najbolji skate park u Srbiji i da li su sprave i kvalitet izrade bolji od prethodna dva. Mi se svi nadamo da jeste, ali sad ćemo prvo do Koba Skate Shopa se nađemo sa ostatkom skaterske ekipe, pa ćemo vidjeti šta oni kažu. Ne mogu pred kamerom, dobro. Ajde. Koliko? Nedovoljno. Pa znam, fali ti još Dex da ti dođe. Dražen ti, svi su ti dali se. E, Vasa mali. Ostoja, zovi Vasu malo. Nemam broj. Eno ti ga napoli, nemam jedan. Nemam broj. Nemam broj. Ovoj se nije probudio još. Aj, zovi ga ispred. Pa nemam broj. Eno ga ispred. Pa ništa, evo, za televiziju, ne znam gdje teram. Krećemo uskoro za Užice. Otvaranje skate parka. Ostarite uz nas, novo sam provukao. Prvi utisak, sprave su mnogo strme, savršeno za Srbiju i za srpske kriterijume u skateboardingu. Masa ljudi se skupila, sprave, betonske sprave, prve u Srbiji, kako treba da budu, po evropskim i američkim standardima. Imate sve ovdje, brate, tako da vidimo se posle. Jao. Jao. Jao, trake su real, daju oči da se gledamo. Donosim zvuk belog juga koji se dugo čekao. Otvori vrata pakla, dobrodošli na sesiju. Kad izbacim album, ne veri, menjat će profesiju. A ovih dana mnogi zovu na kombat. Al kome da objasnim da odavno nismo mortalni. Venusa je res deda, čavolja horda, južnjačka komuna. Celu scenu razneće ko bomba. I sve što slušao si do sad u glavi resetu. Jer imam hit za svaki dan u svakom mesecu. Znam ko je licemer pa boli me što pizdite, jer samo na glas pričam o to što u sebi mislite. Eski kao na biti o glavu spremni za divljanje. Album zemljotres nose ga na ispitivanje. Deda u kući kopa scenu kao bager. Zovite Brankicu Stanković jer treba vam insider. I nema nazad iz ovog pakla. Jug nije vrta, vraćamo ga na velika vrata. Dobro došli i odvrni zvučnike. Evo ti hip hop zvuk koji nikad ne umire. Jao, i nema nazad iz ovog pakla. Jug nije mrtav, vraćamo ga na velika vrata, dobrodošli. I odvrni zvučni je, evo ti hip hop zvuk, ja, nikad ne umire, ja. Nikada dovoljno vremena, stalno se žalim kako je dosadna. Killer u zona na leđima kao da tovar je mali, dodam još stvari. Ne mogu da shvatim da sam rođen loš na pogrešnoj strani. U strokavoj bari što je slabi mokom. To je to za Užica, kako Koba s tim ocenio ovaj park? Betonski skate park u Srbiji, 5 od 5. Znači sve mi je rekao moj ortak i oca, najbolji park trenutno u Srbiji. Sad idemo na kompot Lepinje, ajde vidimo se.